Ovakav prizor oranja sa stogodišnjim ralom, nasleđenim od dede koje vuku dva radna konja, odavno nije viđen u ovim krajevima, a posebno u Gornjoj Omašnici koja važi za jedno od bogatijih sela. Izgled ponekad zna da prevari, pa ovo oranje nije samo sebi cilj, već svojevrstan trening za ove konje koji se spremaju za takmičenje, takozvanu štraparijadu. Imali smo konje od mali nogu, imali mi deda, otac, i posle kasnije malo traktori su stigli, ali mi smo uvek to voljeli da imamo i sin i to obožava konje. I eto, počeli smo se družimo i štraparijada i u Kruševcu smo održavali pre dve godine u Stopanji, pa u Kruševcu, pa prošle godine bila korona, eto da nismo mogli da organizujemo. Sad nadamo se ove godine da bude. Vi imate mehanizaciju i ovi konji nisu nabavljeni prvenstveno da bi radili? Ne, samo ovako za uživanje, za štraparijadu i tako da ponos jedan. Da bi konji održavali kondiciju, tu je i profesionalni rabadžija koji se ovim poslom bavi od detinjstva. Pa od mali nogu i otac mi je držao konje, pa sam ja posle nastavio i tako. Nekad sam vukao šoder i držao po dva para konja i s Mikom sam se upoznao pre 3 godine jer ja znam i da potkivam. Pa sam mu potkivao konje i on mi je posle dao predlog da mu treniramo ove konje, jer nema on čovjek vremena u poslu, je da ih pripremamo za štraparijade, a ujedno i oremo ovaj, i vršimo. Oranje je u stvari neka vrsta treninga za konje. Da. A ujedno i pravimo ovaj posao da ne bi orali traktorom. Ovakav par radnih konja se retko viđa, pa skoro svako ko prođe pored njih zastane ili se bar okrene da vidi ove neobične orače.